Dobar dan. Dobar dan. Vi ste Ljiljana? Da. Mi smo volonteri Centra za socijalni rad. Grad Jagodina misli na vas i ovom prilikom vam uručujemo jedan prehrambeni paket i paket higijene. Hvala lepo. Grad Jagodina i Centar za socijalni rad uz pomoć velikog broja volontera u potpunosti ispunjavaju ciljeve dok traje vanredno stanje u našoj zemlji. Jedan od prioriteta je svakako pomoć stanovnicima starijim od 65 godina, onima kojima je pomoć najpotrebnija i koji ne mogu da izlaze iz svojih kuća. Paketa prehrambenih proizvoda i sredstava za higijenu ima sasvim dovoljno, naglasila je direktorka Centra za socijalni rad u Jagodini, Biserka Jakovljević. Dosta ljudi je do sada primilo pakete i u selu i u gradu. Molimo sve one koji nisu primili, koji imaju potrebu, koji spadaju u ovu kategoriju, da se javi svi oni koji su ugroženi tokom vanrednog stanja, koji imaju neku potrebu. Volonteri su svakodnevno na terenu, onoliko koliko to dozvoljava uredba o kretanju. Grad je spremio više stotina paketa, to su veoma dobri paketi hrane i higijenskih sredstava. Predsednik Dragan Marković je dao inicijativu da se pojača briga o najugroženijim građanima našeg grada, takođe da se dezinfikuju sve ulice kako u gradu i u selu, da bi se grad odbranio od zaraze i da bi se život u gradu učinio funkcionalnijim. Poslednjeg dana u martu volonteri su obišli nekoliko gradskih mesnih zajednica i dostavili pomoć starijim sugrađanima. Ovo je treća nedelja kako radimo i kako pomožemo starim ljudima. Došao sam na ideju zato što imam kući baku i deku i znam koliko su pojedini ljudi nemoćni i zato sam se prijavio dobrovoljno da pomožem svim tim ljudima. Kakvi su utisci sa terena? Utisci sa terena su poprilično dobri. I drago mi je što vidim da ovo ima veliki rezultat, jer stvarno pomažemo ljudima kojima je pomoć neophodna. Mnogo prija, stvarno. Što misle na nas, na nas penzionere, pogotovo bolesne penzionere. Sve ima. Mnogo će da znači. Mnogo, jer penzije su male sad. Ljubazni su svi i centar za... Sve su ljubazni, nema šta da... Ja gledam na televizor kako svima nose i... Hvala vam svima. Je li to vama znači? Pa znači, kako ne znači. Kad ne mogu da izađem, 80 godine imam. Valjda ćemo što pre da prebrodimo ovu situaciju. Znači li vam ova pomoć? Kako da ne. Ja sam penzioner, tako da hvala, opet se zahvaljujem. Sve je potrebno sad. Sve je potrebno. Hoće li ovo biti za nekoliko dana? Hoće. A ovo je stvarno velika stvar za ljude koji ne mogu, kojima nešto nije dobro ili i nema se pošteno. Ima tu svega. Da li ste zadovoljni sadržajem paketa? Da, hvala vam puno. Hvala lokalnoj samoupravi što brine o svima. Šta vam je bilo najpotrebnije u ovom periodu? Pa da vam kažem, mnogo toga. I prašak, i brašno, i svašta nešto. Hvala i opštini i vama. Hvala što ste setili. Ja živim sam, nemam nikoga, to setio se grad za mene. Puno hvala. Zađem malo kad nešto baš moram da kupim od namirnice hleba, inače ne izlazim, jer u kući. Mora da se poštuje. Bolje ne može biti, tako i treba da bude svuda. Ne samo ovde, ali... Kako se ovo organizava, ovde je odlično organizovano. Dodali smo vam pakete da vam omogućimo. Dobro, možda. Evo, izvolite. Hvala vam veliko. Samo teško je da znam. Nijedno, meni se dobro. Dobro, hvala vam veliko. Imate i prašak. Evo, izvolite. Dobro, hvala vam. To je nešto što je baš mnogo dobro. Ja imam 60 godina i obolao sam. Operisao sam maligni tumor pluća, tako da niti šta mogu da radim nešto ovako, nego samo socijalna pomoć, što primam, ništa drugo. Da nije njih, ko bi donosio? Ipak smo mi stariji i bolesni, tako da hvala svima. Podela humanitarne pomoći građanima Jagodine, kojima je najpotrebnija, bit će nastavljena i narednih dana.